U nedelji za nama deo opozicije naseo je na jednu lažnu vest i tražio da se zabrani koncert Baje Malog Kninđe u Novom Sadu, koji nije ni bio planiran. Na meti uvreda našla se i devojčica Pavlina Radovanović iz Orahovca, koja peva rodoljubive pesme. Neki su i u bogojavljanskom plivanju videli kršenje Ustava. Sve to povod je za naš današnji razgovor, a u goste smo pozvali Vladimira Đukanovića iz Srpske napredne stranke i Maju Mrnuštik iz Lige socijaldemokrata Vojvodine. Dobrodošli, dobro jutro. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Samo da kažemo da imamo pitanje za gledalce. Ono glasi ovako. Šta vi mislite? Da li bi trebalo zabraniti koncert Baje Malog Kninđe? Vi, evo, majstor, ću vas da pitam, budući da ste vi ranije tražili, niste, ne znam da li ste sada se upecali na ovu lažnu vest, niste. Jeste Pokret slobodnih građana, oni su tražili da se taj koncert zabrani, iako ga nije praktično ni bilo, nije ni bio najavljen. Ali ste vi ranije tražili, ako se ne varam, u nekim situacijama da se njegovi koncerti zabrane, pa zbog čega? Nismo tražili zabranu u njegovi koncerti, samo smo ukazivali koliko je neprimereno nametati takvu vrstu narativa i govor mržnje kroz muziku, ako se to uopšte može nazvati muzikom, i forsirati tako nešto u Vojvodini, koja je jedna multinacionalna, multietnička sredina, i smatramo da je zaista neprimereno, pogotovo sa pozicija vlasti, promovisati tako nešto, jer to je sve samo nije muzika i to je sve samo nisu kulturni i primereni tekstovi. Što? Za bilo... Evo, sad ću, ako mi dozvolite... Evo, tražili ste, samo da vas ispratim. Subotički odbor Lige socijaldemokrate... Ja sam predsednica gradskog odbora Novi Sad, tako da... Pa nema veze. Znate njih da pitate. Pa dobro, ja sam pričala o vašoj stranci. Ja lično se ne... Samo moment, ovako, dakle. Samo da ja sam pričala o vašoj stranci, pretpostavljam. Onda niste bili dovoljno precizni, tako da... Evo, sad sam, evo, subotički, evo, ja sam predsednica. Subotički odbor Lige socijaldemokrata Vojvodine traži da se zabrani nastup Baje Malog Kninđe u Novom Žedniku kod Subotice. To je bilo 2. juna 2023. Zato što to nije bio u pitanju običan koncert, to je bio koncert na koji je crkva pozivala vernike pod šator da dođu da slušaju Baju Malog Kninđu, a taj šator će biti postavljen u dvorištu škole, a ne crkve, a sve to na dan slave u Novom Žedniku. Vojvodina, ponavljam, kao multietnička, multinacionalna sredina, nije prostor gde bi se trebalo tako nešto promovisati. Tako da svaki odbor Lige socijaldemokrata ima pravo da donosi svoje odluke i svoje saopštenja kako smatra da treba. Mi u Novom Sadu smo se takođe oglašavali na ovu temu. A ako mi dozvolite da završim, zašto smatramo da je neprihvatljivo da se ovakav jedan, ne mogu ga nazvati ni umetnikom, promoviše bilo gde, a pogotovo u Vojvodini, ako neko ko peva ovakve stvari, ćuti mu i ubiću te ja, ili oni piju sok, a mi krv sa vinom, ne može ravnica sa mojom planinom, šta će ti hamburger, šta će ti pizza, dođi na manjaču, pip te ravnica. O, Alija Crno ti se piše, zapamtit ćeš naše bestrzajce, setit ćeš se nekad Vukovara, grada Knina i Starog Mostara, boleće ti kupreska vrata, tamo više i nema Hrvata. Pa ne bi se baš nešto složili. Ne znam zašto gospodin Kninđa ne peva to negde drugde. Jer gde god je on pevao, a ova vlast sprovodila politiku tamo Srba, ne da više nema, nego su se uglavnom vraćali ili na traktorima ili u sanducima ovde nazad. To nije jedini razlog. Ovaj tekst, izvinite samo da završim, ovaj tekst koji jedan od mnogih, a velika većina je takva, je u suprotnosti sa članom 49. Ustava, koji kaže da je zabranjeno i kažnjivo svako izazivanje i podsticanje rasne, nacionalne, verske ili druge neravnopravnosti, mržnje i netrpeljivosti. Takođe, u suprotnosti je sa zakonom zabranje diskriminacije, koji kaže u članu 11. da je zabranjeno izražavanje ideja, informacije i mišljenja kojima se podstiče diskriminacija, mržnje ili nasilje protiv lica ili grupe lica zbog njihovog ličnog svojstva u javnim skupovima i mestima dostupnim javnosti. Takođe, govor mržnje, kao što svi znamo, govor kojima se napadili, omalovažuje određena društvena etnička grupa. A jeste li tražili samo ovde da dam... Samo da završim. Dobro, razumem, pa ne možete sad čitati, razumeli smo pojentu. Apsolutno mogu, ovo je moja jedina prilika da nešto kažem nacionalnoj televiziji. Pa u mojoj emisiji, dozvolite, ali ja određujem pravila. Govor mržnje je definisan u Zakonu o javnom informisanju, medijima, i to kao... Nešto gde se ne sme podsticati diskriminacije, nema mišljenja i ostalo, i postoji krivično. Razumeli smo. Moje pitanje samo za vas je sledeće.
Ja mogu da vas pitam nešto? Ajde, probajte. Pa ja i krivični zakon u članu 317 pogledati, pa ćete vidjeti da je apsolutno kažen zatvor od 6 meseci u 5 godina. Pre nego što dam reč drugom sagovorniku, ako mi dozvolite, ne znam, probajte, koji zaziva ili raspiruje nacionalnu, rasnu ili versku mržnju, kazniće se zatvorom od 6 meseci u 5 godina. Mogu vam reći. Ovo je bio moj... Samo jedno pitanje za vas. Jeste li možda tražili vi zabranu koncerta Dina Merlina, koji je imao veoma uvredljive govore, rečenice i tako dalje na račun srpskog naroda? Ja lično nisam. Ja nisam ušte upućena u tematiku o Dinu Merlinu. Ne znate ništa o njemu. Pa ne, nekako me malo više bole ovi tekstovi oko Baje Male Knidže, jer to promoviš ovo vlast u državi u kojoj ja živim. Ne vidim da promoviš o Dine Merlini, tako da to mi nije toliko. Ja mislim da najbolji promoteri Baje Male Knidže su upravo ljudi iz Lige socijaldemokrata Vojvodine. A i ovi što traže zabranu. Zato što svaka njihova zabrana, njemu još bar jedno 10.000 ljudi dovede na koncerte. Ne, ova vlast je, nažalost, umjesto da bude vlast svih građana, promoter ovakvih stvari. Nisam vas prekidao, uzgred te tekstove koje ste napomenuli, snimljeni su 92. odnosno 93. godine. I ništa se do danas nije promijenilo. To je politika koju vodite ovih 30 godina i gurate. Ja vas nisam prekinuo, stvarno. Ja moram koristiti svaku priliku. Ajde, stvarno budite parlamentarni, ja vas razumem, ali zaista budite parlamentarni. To bolećete i Kupreška vrata, tamo više nema Hrvata, snimljen je 92. druga godina, to je album Stante Paše i Ustaše, tako se zvao. 92. 93. godina, Nina Trade je snimao tu kasetu, veoma dobro se sećam. I mogu da vam kažem da ta priča o zabranama, to najbolje pokazuje samo kakva bi bila priroda, a i kakva je bila priroda neke druge vlasti ranije, da bi oni zabranjivali nešto što narod voli. Apsolutno, zato što bismo postupali po zakonu što vi ne radite. To je stvarno sramotno da vlast promoviš. A ne šetam kad neko vređa Srbe. Ako neko... Od čega su Srbi ugroženi, gde i kako? I kugde vređa Srbe? Eto, recimo, ako mi dozvolite, baš dotični, ja nemam ništa protiv što Dino Merlin imao čak 3 koncerta ovde u Beogradu, okej. I ne bi nikad mu zabranio koncert. Ima publiku, voli ga ovde narod, neka peva. Ali znate, ako govorimo o njemu, on je pevao pesmu koja je posvećena borcu Aliji. Ali između ostalog se prenosi na Aliju Izetbegovića, koja je protjerao tolike Srbe iz Sarajeva. Vi danas u Sarajevu imate 4% Srba. A bio je drugi grad po veličini po broju Srba. Znate. A onda ne smeta to kad dođe ovde, ali smeta Baja Malik Ninja koji, uzgred budi rečeno, nema ni jednu pesmu koja je nekog karaktera da nekog proteruje, mrzi ili ne znam šta. Izvinite, ako je otpevao neku pesmu, kao i Mala Pavlina, ako je otpevao neku pesmu čast nekog kraja srpskog, da li Krajine, da li Metohije, da li nekog generala, da li nekog vojskovođe, ali to je nešto što narod voli. I ako je neka... Ako ste vi da procenjate šta narod voli? Koji narod? Mi smo građani, građanke ove države. Upravo tako kada se zakaže pod nekom šatrom... Nismo ni nejačni život, nego smo narod. Upravo kada se zakaže pod nekom šatrom, a ta šatra bude puna. Znate, to je ipak pokazatelj da narod nekog voli. Pa kada vi sa pozicije vlasti promovišete tako nešto i zauzeli ste sve medije... A Baja Malik Ninja, ja se izvinjam, ne bi sad da mu budem prometer, ali Baja Malik Ninja nikada nijednu reklamu nije. Ma Baja kao Baja uopšte nije ni bitan. Veoma je važno zato što je 2 puta napuni Spence. Pa 2 puta napuni baš Spence u Novom Sadu. Kako da vam kažem, kad delite besplatne karte, osnovu može svako da napuni što god hoće. I kada ima reklamu i podršku od vršioca javnih funkcija i ove vlasti. Znate kako, Dinu Merlinu je njihova vlast kupovala karte ovde i delila u gradskoj upravi. U vreme Borisa Tadića. Koja je to naša vlast? Vaša vlast kada ste bili nekada sa Borisom Tadićem. Molim više, pa vi ste sadašnji bivši vlast 12 godina. Što se tiče Baja Malik Ninja, ja bih vas, toliko ste toga mogli uraditi. Molim vas, ako mogu znači, Baja Malik Ninja je napunio 2 puta taj Spence. 2 Marakane bi napunio danas. Pa napunio ga i Čari Živović. Zato što prostor, narod to hoće slušati. Što vi zabranjujete narodu ono što narod želi da sluša? Ma narod će da sluša ono što mu vi servirate u vašem medijima. Ja mu serviram i Đorđa Balaševića, pa želi da sluša, nažalost. Ma vi servirate sigurno nama. Da, naravno. To je baš neophodno nama. Izvinite, mi smo joj onakav omaž napravili i sve u veze sa Đorđem Balaševićem. Niste vi, napravili smo građani, građanki Novog Sada koji se odabrali. Znači, toliko o tome. Toliko o tome. Prema tome, mi apsolutno ne želimo ništa da zabranjujemo. Nema ništa gore nego zabranjivati. To je nešto najgore na svetu, zabranjivati. Narod to voli. Pustite narodu. Ali ako je nešto protivzakonito, govor mržnje, to nije protivzakonito. Recite mi gde je na bilo koju protivzakonitu pesmu čovjek napisao. Evo, izvolite. A to je 92. 93. Šta to njega sada boli? A to ne peva sada. Jel on ne peva ove pesme? Pa ne peva to sada, upravo to vam govori. Ne peva ni ne volim te, ali ne peva ni tu drugu. Znači,
Znači, ne peva to sada. Ide u Knin, pa nek to peva. Zašto ovde? Pa ide u svoje selo odakle proteran. Ali to je strašno što kažete da ide... Ovo je nešto što se apsolutno... Strašno što kažete da ide u Knin kao da se radujete što su Srbi odande proterani. To je jako ružno sad sa vaše strane. Umesto kažete, čekajte, tamo se dogodi jedan strašan pogrom. Uzgred, pevo je i Oluji i to je tragedija koja se dogodila. Ali vi vidim da podržavate Oluju. Kada ste vi vršili vlast i politiku koju ste vi sprovodili, ljudi su odande, donekle je drago to. Pa ti isti Srbi koje toliko branite su proterivani. Kako god, najgora stvar je zabranjivati. Mi smo protiv bilo kakvih zabrana. Ali nisu i Srbi proterivali, nemojte to sada. Lega, mi smo kolege, advokati, pa kako smatite da nešto protiv zakonika možete da... Pa nisu i Srbi proterivali. Nego velikosrpska politika, šta je to? To ih je proterivalo, ja? To ih je. Nisu ih proterivali oni koji su ih proterali, nego Srbi. Da Bajan Malik Ninđa pevao Titu, oni bi rekli bravo. Tako da i da peva o komunističkim kadrima, to je bilo sjajno. A da vas pitam, ko ih je ubijao Srbe u NDH? Ko ih je ubijao, na primjer, u NDH? Ili tad velikosrpska politika? Šta mislite? Zašto je došlo do svega toga? Pa zašto? Evo, vi nam recite, prosvetlite. Mi žanjemo rezultate ovakve politike. Vi kažete da su Srbi krivi i za to, ali i za Jasenovac. Na tepihu Evrope nikada gore si u Srbiji nije živo. I za Jasenovac Srbi krivi. Ova baja se koristi samo da bi se zamazivala oči ovom narodu, da ne gleda koliko je Čanak prazan. Gospodin Čanak, na primjer, ode i kaže Srijem Hrvatskoj. Kako nacionalizam uđe na kroz prozora, hlek sam U Hrvatskoj Thompson, koji inače slavi NDH i nacističku tvorevinu i Ustaše... Nije tačno. Upravo to što vi stavljate... Vi sa mnom razgovarate, jer vam ja ličim na gospodina Čanka. Vi njega zovite pa pričate sa njim. Ali upravo to što vi izjednačavate, to je strašno što vi izjednačavate Thompson i Bajo Malaknič. To je potpuno različito. Jednako je sa aspekta govora mržnje. Znači, Thompson peva u slavu nacističkih zlikovaca. A Baja peva o leptirićima i cvetićima. Baja Malik Ninđa peva, ako ćemo tako, u čast prvog gerilca od Amerikanaca priznatog i antifašističkog borca. Znači, peva nekad u čast Draže Mihajlović. Prvog antifašističkog borca. Da, baš divno. Prvog antifašističkog borca na tlu porobljene Evrope. Ne peva u čast Skvaterniku i ne peva u čast Skvaterniku i ne peva Bobanu Rafaelu, znate, a vidim da se vama Thompson dopada. Fašisti počinili na teritoriji Vojvodini u Novom Sadu. U svakom slučaju... Vidu novosadske racije koje su pobili oko 3000 i nešto stanovnika. Srba, Roma... Vidim kako ste to obeležavali nekada. Prvi put se to danas obeležava. Dođite sutra, evo, dođite sutra, možete da vidite kako se obeležava. Odnos Srba i Mađara bio zastrašujuće loš. Danas nikad nije bio bolji. I jedni drugima... U smislu? U svakom mogućem smislu. Među nacionalnom toleranciji, u svemu. Ma sigurno. Vi ste bili ti koji su živjeli na podelama. To nisu ti naši komšije Mađari koji biste nudili jedan sendvič da odu odatle zato što bliže stanju. Niko nije nudio nikakav sendvič. Nikako nije nudio nikakav sendvič. Da, dobro, sad više niko ne čuje i ne razume o čemu priča. Nama je čak i drago što danas i Mađari dođu i slušaju Baja Malaknič. Zašto je ovih dana, zašto je prethodnih dana kritikovana... Red, razumeli smo. Zašto je prethodnih dana kritikovana Pavlina Radovanović, devojčica iz Orahovca koja ima 14 godina i koja peva rodoljubive pesme? Ne znam, ja bih volio da znam zašto je kritikovana. Zato što peva u čast Metohije. Ne znam, meni je malo neobično da vidim dete od 14 godina koja je maloletna, koja još nije sposobna samo da odlučuje da se gura tako u ralju politike i da tako promoviš kako politike. Da mali Engles peva Bože čuvaj kralja. Čekajte, te vaše takozvane tradicionalne vrednosti od kojih mi imamo 27 ubijenih žena prošle godine, siromaštvo gde god se okrenemo. Kako to tradicionalne vrednosti? Apsolutno, pa to onda brani. Vi imate problem. Koga onda brani od koga? Čekajte, vi imate problem sa... Znači, vidite devojčicu od 14 godina koja peva... Hajde, kažem, takve pesme koje su angažene u tom smislu. To kako vi zovete... Kakve pesme? A šta vam je problem? A šta je vaš od njima? Vaš tradicionalni pravac. A šta vam je problem u Pavlininim pesmama? Obraćite dete koje izgleda tako da nas vraćate u srednji vek. A šta je vaš od naučeno dete? Pa to nije narodno nošnje. Izvinjam se, ono sliku koju sam ja videla. Pa koju ste videli? To nije narodno nošnje. To je nešto iz srednjeg veka. To je meni zastrašujuće. Izvinite. Šta je lošo sa srpskoj srednjovekovnoj državi? A šta vam je problem? Najveličanstveniji period srpskoj srpskoj srednjovekovne države. Da, verovatno roditelji, ne znam, jer su oni odgovorni za nju dok ne postane puno. A šta je vama tu problem? A šta je sporno u tom? Ja sam vam sad rekla šta je meni tu problem. Meni je mnogo veći problem. Da je stavila petokraku, bilo bi vam dobro, šta ne razumem.
to ste vi rekli. Pa to je upravo... A šta vam je problem što ona neguje tradiciju, što ona... Dete, 14 godina može što ona peva rodoljubive pesme. Dete se od malena vaspitavaju, čemu je problem? Što ona voli svoju zemlju. Lečimo se u manastirima, imamo ponovo velike boginje. Šta fali manastirima? Imamo ponovo male boginje i velike kašu. Pa ljudi, našta tu ste vi normalni? Šta fali manastirima, ne razumem. Kažem da se lečimo po manastirima. To je nešto što je naša kultura što fude. A ko vam govori? Kako lečenje manastirima? Šta fali manastirima? Baš bukvalno crkva. Evo sad imamo psihološko savjetovanje po manastirima. Ajte možda. Mi imamo ovde zastrašujući napad inače na crkvu i na sve što je vezano za srpsku tradiciju, ali dobro, okej. Shvatamo da ovdje ima jedan deo ekstremnih ateista i ekstremnih komunista i to je to što radimo. Pa ne znam šta je loše u tome ako neko peva kad se vojska na Kosovo vrati ili ako peva u čast Metohije. Pa evo, kad će se vrati, što bi rekli, samo dogodinaš i ti mi se šunjate kroz one. Ali jako me zanima šta vas šalim problematično kad je reč o ovoj devojčici. To meni nije primereno za dete od 14 godina, za maloletno dete. A šta je tu ružno? Tako izgleda kao neko iz srednjeg veka da peva. Pa vi ste išli u Pa čekajte, bili ste pioniri, bili ste generacija pionira. Pevali ste u slavu drugu Titu tada. Pa kako vam to nije bio problem? Ja nisam, meni to niko nije ni terao. Ma jeste, pa vezali su vam maramo, morali ste pionirsku zakletu odučite. Pa nemojte moli vas da pričate besmislice. Pa niste mogli da položite da budete pionir. Dominantan narativ, zahvaljujući ovoj vlasti. Pa nije tačno, nego je socijalistički sistem vaspitavao decu tako što je loša ako deca su srpske tradicije vaspitavao. Negovanje tradicije, kulture, srpske, to je vama problem, ja? Ja moram da pohvalim. Hvala vam tako. Pevanje rodoljubivih pesama, da volite svoju zemlju. Vero nauku. Vojvodina koja je toliko jedna bogata sredina multikulturna, etnička i na svaki način gde živi. Dobro, šta biste vi? Vi biste zabranili Pavlini da nosi narodnu nošnju, jel? Pa neću, pa vi ste rekli svoje mišljenje. Neću, kako manite me. Da ova vlast sada trenutno, izvinite, da organizuje tako prosvene primerene Božića, jednog porodičnog, mirnog, tolerantnog praznika, da mi svedočimo Novom Sadu takvom jednom izživljavanju. Pa sigurno ne, ja ne. Pa ko organizuje? Šta vam smeta? Što se pale badnjaci? Apsolutno neprimereno. Znači, organizovano, po kvartovima u Novom Sadu pretvorili ste to u ratne zone. Jednostavno, primitivno, bahate izživljavanje. Za mene Božić da odem na liturgiju, znate, da budem sa porodicom. Svi koji misle drugačije. I jednostavno, to apsolutno nije... Jel vama smeta i ovo plivanje za bogojavljanski krst? Apsolutno, mi ne smeta liturgija. Ona se odvija u crkvi. Pa ja vas pitam, smeta liturgija? A ne odvija se pucanjem iz oružja, vatrenog oružja, lansiranju buradi od karbita, šenlučenjem po kvartovima Novom Sadu. Jel biste se vi, da vas pitam, pridružili? Ovaj Birodi je podneo, odnosno izdao saopštenje gde kažu da je Agencija za sprečavanje korupcije prekršila Ustav time što je objavila da je jedan njihov član plivao za časni krst na bogojavljenje. Morao bih da detaljnije pročitam da se uputim te slučaje, pa evo mogu da vam dugujem tu informaciju, mogu da vam odgovorim. Ali jednostavno, mislim, to što radite, što ova vlast radi na ovom sadu... Pa ne znam. Kaže da je prekršen ustav zato što je jedan njihov član prekršen ustav. Što u zemlji sadite gume na najplodnijoj zemlji, to mi smeta. Što je 27 žena prošle godine minimum na svake 2 do 3 nedelje imaju jednu ubijenu ženu. Što se lečimo tako da ne možemo na ovom sadu dođemo na redu novi sad. To nema nikakve veze s temom. Što nema zrenjali 20 godina pijeću vodu, što se nam posekli pola fruške gore. E, to meni smeta. Upravo društvo koje nema... Ajde sam. Je samo eksponent ove politike. Upravo društvo koje nema veru u sebi i koje ni u što ne veruje, koje ima klasično najtvrđi, najradikalniji ateizam i dovodi do toga gde se žena ne poštuje. Čekajte, samo da kaže nešto čoveka da vi ne upadate. Niti su vam svi srpravoslavci, niti su svi pravoslavci srbi. Ali vi sve vreme pričate preko njega. Ajde samo sad minut budite parlamentarni ako nije problem. U svakom slučaju, baš u periodima kada ovaj narod imao i veru i kada je crkva bila i značajnije pitana, nismo imali tih porodičnih nasilja. To baš smo dobili u vreme najekstremnijeg ateizma. Ma kako da ne, evo, ateisti dugo, ali ne možete izgleda. Molim vas, znači, nisam vas prekidao. U svakom slučaju, meni je drago... Dobro, kako ste vi videli ove kritike, evo, koje je iznala i naša današnja... Meni je drago da se sve verske zajednice generalno sve više pitaju u ovoj zemlji, između ostalog i Srpska pravoslavna crkva i Rimokatolička. Da li možete minut vi?
Ustavu je država Srbija sekularna, ima bilo koja veska. Majo, ima da se pita. Majo, evo 60 sekundi merim da pustite samo da ne upadate. Niste uspeli ni jednom do sada. Ajte, probajte. U svakom slučaju, društvo koje drži do tradicije, društvo koje drži do neke vere, to društvo ima šanse da uspe. Na kraj kreva, ne smeta vam kada mladi Englez peva, recimo, himnu Bože čuvaj kralje ili kraljicu, to je valjda sasvim u redu. Izvinite, i to je religijski aspekt. Ali će oni da nas uče, između ostalog, da li bi trebala religija da bude prisutnjena? Oni pevaju Bože čuvaj kralje. Ustava se obavezuje, vi vršite javnu funkciju, vi predstavljate vlast. Šta njih obavezuje? Vlast obavezuje, ali nije obavezna. Ako ne možete da vršite, slobodno se povucite. Samo vi uživajte nama. Evo, vi smo kolege, advokati. Nama je drago dok ste bi ovakvi. Tako da poštovanje zakona prava, pogotovo s pozicije vlast. Šta vi mislite o ovim kritikama na račun Pavline Radovanović koja je iznala naše neprimjereno da se dete tamo. Ma to ste već rekli, čula sam vas, pustite da... Meni je baš drago da se deca vaspitavaju u jednom tradicionalnom duhu i da imamo tako nešto. Pa vaspitavam, naravno, Bogu hvala. Opšti narativ koji promovište u cijeloj državi... Opšti narativ je jako lepo da vidimo da jedno... ...da odgovara svima... Ali vaš narativ nije tolerantan, jer ja vas molim za minut od početka emisije, a vi nemate... Ništa lepše nema nego videti decu kako pevaju... Gospodin Đuković možda gostuje svaki dan ceo dan, gde god želi. Vi ste pristali da dođete ovde sa još jednim sagovornikom. Marija, ako mi dozvolite, ništa lepše nema nego vidjeti decu kako pevaju u crkvenom horu, kako pevaju tradicionalne pesme, kako pevaju i za Svetosavsku akademiju. Ništa lepše nema. Ja sam veoma srećan koji im našu decu. To je vaše lično mišljenje. Da, Bogu hvala. Znači, i mišljenje većine građana Srbije. Pa vi ste anketirali svakog građana Srbije. Vi biste zabranili Svetog Savu u školama. Znam ja to. Znači, nije to sporno. Tako da, nemojte, molim vas. Tako da, nema veze. Uglavnom, to što Pavlina radi, pa na kraj kreva, dođite na košarkašku Zvezdinu utakmicu gde pevala. Gde cela hala peva sa njom. Cijela hala peva sa njom. A šta peva loše? Peva o generalu Veljku Radenoviću. Peva o Metohiji. Šta je loše u tome što peva o tome? Treba da peva o ratu Mladiću Radovanu Karadžiću kao vaš prijatelj Bajel. Treba o tome da peva. A zašto da ne peva? Zašto da ne peva? To su za vas ratni zločinci. Kao si izvinite to. A što se tiče srpskog naroda u Republici Srpskoj, idite, pitajte ih šta ljudi misle o Ratku Mladiću i Radovanu Karadžiću. Ali to znači da je Gotovina nevin? Ne. Jel to znači? Ne, Srijem Hrvatskoj, to njima. Vi kažete, jel? To je ta presuda. Ali prema tome, mi svi znamo što se... I Haradina isto, jel da? Možete ostale. I Haradina. Pitajte njih. Pa pitam vas. Pitajte sud. Ako gledamo taj sud. O njihovoj presudi. Ja mogu da komentarišem samo za naše državljane. I šta kaže sud? Pa Ramuš Haradina je naš državljanin, on je... državljanin Srbije. Kako da vam kažem, moramo da poštujemo odluke suda i kada nam se dopadaju i kada nam se ne dopadaju. Nosio cveće je svuda, mislim, sjajan tip. Verovatno treba u njemu da pevam u častovi. Onda bi oni bili zadovoljni. Kako? Da neko ispod to mi, izvinite, kako vi to nadeli smo? Mi, oni drugi srbijanci, ja to šmeta sve ovo. Vi koji delite građani Srbije na ove i one, pa vi ste ti koji kopete robove izvinite. Pa dobro, eto, vidite. Vi nas takvim razim. Ja nisam ni drugo srbijanka, ni i potrebna manjina, doduše agresivna, ali nema veze, nama su oni dragi i dok su oni takvi, to je super. Ako je od vas, to nam je kompliment. Prima tome, izmerit ćemo se. U svakom slučaju, mi smo protiv bilo kakve zabrane. Dobro, a ovo za... Sve što predstavlja govor mržnje, apsolutno treba bude. Ne samo zabranjeno, nego i kažnjivo kao što jeste po zakonu. Apsolutno protiv bilo kakve zabrane, sve ima svoju publiku. Ajde, vidimo šta su reći. Gledalci, da vidimo šta misle građani ove naše divne zemlje Srbije. Da li bi trebalo zabraniti koncerte Baje Malog Kninđe? Da, 14%, 86% ne. I pevaće Baja Bogu hvala još dugo. Neka pročitaju malo zakon. Sve što je protivzakonito ne sme biti dozvoljeno. Pevaće dugo još Baja IHH još koliko, posebno generalu Draže Mihajloviću. Tako da, evo, ja ovim putem ga podržam i jedva čekam na sledeći nastup da mu idem. Tako da je... Hvala vam što ste bili ovde. I Bogu hvala što mi crkva zove kada ima negde nastupe. Nadam se da ćete ponovo doći, da ćete biti malo tolerantni na pravo i drugog sagovornika da nešto kaže. Hvala.